Iako veoma mlad, moj današnji gost može zaista da se pohvali velikim uspesima u kulinarstvu. Sam kaže da je predanost i rad osnova velikog uspeha. Stefan Latimčić danas kod mene u emisiji, profesionalni kuvar. Stefane, dobar dan. Dobar dan, hvala na pozivu. Dobro je, dobro je. Dobro, reci mi, molim te, u kojim sve kuhinjama imaš iskustva? Pa, krenuo sam sa italijanskom kuhinjom i tu sam nekako počeo najviše da skupljam iskustva, ali nisam planirao da se tu zaustavim, pa sam prešao, posle sam nacionalnu, pošto smatram da svaki kuvar treba da poznaje svoju kuhinju. Krenuo sam da unapređujem nacionalnu kuhinju, nakon toga malo sam radio francusku kuhinju, meksičku kuhinju smo imali na splavu Shake and Shake. Tako da to bi bilo to otprilike. Dobro, najviše voliš da radiš stekove, jel' tako? Tako je, da, da, da. Za mene nema lepše stvari nego bolje, dobro ispečen stek. To je ono što ja volim da radim i gde se pronalazim najviše i najviše volim da spremam stekove. Ali sam isto tako čuo da jako dobro pripremaš i riblje specijalitete. Tako je, tako je, tako je. Uglavnom sebe volim da predstavim nekim ribljim specijalitetima, da stek ostavim na kraju, pošto eto... Odlično, Stefane, ja ne znam kakav si sa zdravim napicima, ali ja ću danas da ti pripremim jedan super zdrav napitak. Može? Sad ćemo da vidimo, odlično. Hajde, gledamo namirnice. Da li ste nekada probali zeleni smuti sa zelenom salatom? Ako niste, sada ćete vidjeti šta sve ide u ovoj zeleni smuti. Kao što vidite na vašim ekranima, u ovoj smuti ide naravno zelena salata, malo neuobičajena namirnica za smuti, zatim u ovoj smuti ću staviti i kruške, recimo krušku ili dve kruške, zatim pola avokada i nešto malo kikiriki putera, recimo jedna cela kašika kikiriki putera, a sve to ću začiniti i sa bademovim mlekom. Recimo nekih 300 ml bademovog mleka će biti sasvim dovoljno za Stefana i mene da se počastimo za sam početak emisije Mr. Kitchen. I evo ga, zeleni smuti, kao što sam obećao, je zaista vrlo zelen i vrlo nutritivno bogat u ove prolećne dane. Čini mi se da je prava stvar. Evo ga. Stefane, spreman si da probaš nešto novo? Jesam spreman, kao zapeta duša. Živjeli, dobrodošao u emisiju Mr. Kitchen. Hvala. I da mi odmah idemo i na današnji prvi recept u emisiji. Rolovani brancin na pirevu od brokolija sa sosom od penušavog vina. Kako vam to zvuči? Meni zvuči onako prilično profesionalno i prilično zavodljivo, ja bih tako rekao. Stefan Latimčić pored mene. I ono što prvo treba da uradimo jeste u stvari taj sos od penušavog vina. Tako je, tako je, koji ćemo spremiti na pari. Za to će nam trebati, znači, penušavo vino, žumance, so i biber. So i biber, jel' tako? I kako se to radi? Ja znam da si ti ovdje se stavio. Stavit ćemo belo vino, to je penušavo vino ćemo staviti, doćemo žumance. Mutit ćemo sve dok ne dobijemo tu željenu gustinu. Ovdje smo dole stavili vodu, jel ona treba da kuva ili ne treba? Trebalo bi da prokuva, da. Trebalo bi da prokuva, sad će odmah da prokuva. Prilike nekih 80 stepeni, mi ćemo to vidjeti po gustini. Da, ali ne smije da pređe 80, jel tako? Tako je, da se ne bi skuvalo, da ne bi bilo zgusnuto, mi ćemo to vidjeti po gustini sosa, ćemo znati kada je gotovo jaje. Šta prvo stavljaš? Prvo stavljamo belo vino, tako je. Prvo stavljaš belo vino. Tako je, 100 ml otprilike imamo tu. Sad ćemo dodati žumance, možeš slobodno dodati. Odmah, jel' tako? Ako je to već krenulo da... Pa nije još uvek krenulo. Sačekat ćemo onda još malo. Sačekat ćemo još malo. Ja za to vreme ću ovde da nasrckam celer, šargarepu i praziluk na žilijen. Time ćemo napuniti rolovanog brancina. Rolovani brancin, jel? Tako je. Samo brancin može da se roluje ili može i neka druga vrsta ribe? Pa može i neka druga vrsta ribe, s tim što sam ja došao na ideju baš za brancina, da ga ovako izrolam, da ga napunim sa tim pireom. Ja sam to tako zamislio, nešto jelo, dobro se pokazalo u restoranima gde sam ga prvi put napravio i gosti su bili zadovoljni, tako da... A šta si još radio ovako od tih specialiteta, pošto si ti čovek koji pravi i jelovnike i napravio si 4 kompletna jelovnika za različite beogradske restorane do sada, sa 25 godina, to je lep uspeh. A reci mi, šta je ono što je recimo još zanimljivo što si pravio na menijima restorana? Pa ima tu dosta zanimljivih stvari, znate kako, to sve zavisi od restorana, koji princip je restorana, ja moram da se uklopim u to kakav je restoran, kakav je koncept restorana i tako to. I onda od toga kako se zove zavisi, kako se zove jelovnik, kako će izgledati na kraju. Ono što definitivno ja najviše volim da radim i
Voleo bi da radim u nekom steak house-u, gde su samo stekovi, iako se ne vidi po meni da sam neki gurman. Ti mi izdaš po neki vegetarijanac. Tako je, otprilike. Ne volim nešto puno da jedem. Mislim, volim da jedem, naravno, ali više volim da spremam za druge ljude, da vidim to oduševljenje na njihovom licu kad iznesem svoje neko jelo. Tako da to je ono nešto više što me ispunjava. Ja, što se mene tiče, mogu neki sendvič sa šunkom da pojedem. Sendvič sa šunkom, dovoljno. Meni nije nikakav problem. Ti se desilo, Stefane, molim te nekad da gost kaže ovo ništa ne valja, zovite mi kuvara. Šta je ovo? Pa, pazite, iskreno, to mi se nije desilo. Mi na ti ili na vi? Kako god. Na ti smo, Stefane. Pa nisam imao baš te scene. Imao sam različite, kako se zove, događaje gde su gosti imali jako čudne zahteve. Gosti su, kao što znate, svi imaju različiti ukus. Šta? Reci mi čudne zahteve. Treba udovoljiti, kako se zove. Pa, na primjer, kad smo imali te korporativne proslave neke i to ljudi su došli da dogovore catering i to, onako nisu hteli ništa da jedu, samo su hteli da im sve to bude vizualno, da im napravim nekog labuda od lubenice ili tako nešto, tako da, eto, ono, ta proslava mi je ono ostalo nekako u sećanju. Korporacije su čudna stvar. Da. E, ja, da samo ne preteramo sa zagrevanjem ovog penušovog vina, ne znam da li ti je ovo okej. Tako je, to je okej, možeš slobodno da dodaš žumance. Dobro, i da smanjim temperaturu, recimo, od 0 do 9, da smanjim na, recimo, sedmicu. Može, to je skroz okej. Dodajem žumance i dodajem, verovatno, soj biber. Tako je, dodat ćemo soj biber, to ćemo odmah da začinimo. Odmah začinjavamo, tako. Evo ga biber, evo ga so. I sad je potrebno napraviti u stvari glatku smesu od ovoga. Tako je, koja će biti penušava, baš zbog tog penušavog vina koje ima u sebi. Ovo je nevjerovatno, ovo nikada... Evo, pazi, napravio sam 420 i nešto emisija. Nisam imao ovaj sos u emisiji. Vrlo je zanimljiv. Drago mi je da sam... S obzirom da je ono sa šampanjcem i sa žumancem. Tako je. Probao sam nešto da izgleda onako lepo, da bude i na tanjiru, da se opet slaže sa tim ukusima koji su u tom jelu. Tako da, ovo povrće smo isaskali na žilijen. Možemo da ga stavimo sad već da se, kako se zove, izblanšira na kratko. Evo, ja ću da ti samo stavim ovde vodu da zagrejem, da se blanšira. Koliko se ono blanšira dugo? Pa, minut ćemo ga samo jedan izblanširati, posle toga ćemo ga šokirati, pošto će ono posle ići u rednu na 10 minuta zajedno sa brancinom. Da. Evo, ti možeš da pređeš sada na ovu stranu kuhinje, da prosto blanširaš to povrće i da nastaviš, ako možeš, samo sa žumancetom i sa šampanjcem, to je s penušovim vinom. I kasnije, kada se to sve lepo izblanšira, je li tako, onda se u principu puni brancin. Tako je. Onda ćemo napuniti brancin, stavit ćemo brancin da se krčka. Ovdje ćemo samo u vodu dodati malo soli. Da bi pustilo svoje ukuse lepo. Dobro. A ovdje ćemo mutiti naš sos od penušavog vina za to vreme dok se ovo bude izblanširalo. Dobro. Nakon toga ćemo staviti brokoli da nam se skuva. Krompir smo unapred skuvali zbog dužine termičke obrade. Ja, recimo, šta radimo sa krompirom? Znači, posle ćemo, krompir će nam biti čisto kao baza za pire od brokolija. Time ćemo ga ojačati, dodat ćemo malo putera, naravno začiniti taj pire kako treba. Dodat ćemo i listove mente, tačnije nane. Kako bi obogatili taj brokoli, evo ga, već se dobija ta penušava struktura koja nama treba. Još malo ćemo samo čisto da bi dostigli tu željenu temperaturu kako bi izbjegli neke neželjene stvari. Ovo fenomenalno izgleda, Stefane. Zahvaljujem. A mogu da mislim kakav je ukus? Sjajno će se složiti uz brancina. Ne dodajemo nikakav limun ni to, pošto nam je vino samo po sebi kiselkasto. Nećemo dodavati nikakav limun ni ništa drugo. On će samo po sebi imati tu gustinu i tu kiselinu, tačnije, koja je nama potrebna za ribu. Ovaj sos nam je već gotov. E, a tu vodu u principu možemo da iskoristimo sada i za brokoli koji nam treba. Za brokoli, tako je. Znači, svi vole da kuvaju, niko ne voli da pere. Tako da smo i računali na to. U ovu vodu ćemo dodati malo soli. I stavljamo, brokoli u principu ne treba puno da se kuva, je li tako? Tako je. Ja ga ne kuvam nikada više od recimo 4 minuta. To bi bilo to. Već ovo povrće možemo sada da izvadimo. Evo, ja ću ti dodati jednu francusku kašiku. Zahvaljujem. I jednu činicu, ako bi imao... Činicu možeš koju god želiš. Evo, ovo je. Skroz, okej. I imamo i brancin ovde. Tako je, to imamo. Samo ćemo pomeriti ovako. Zahvaljujem. I malo ću samo uključiti ovo, pošto se... ugasilo. E, to je to.
I sada je došlo vreme u stvari da punimo. Da urolamo brancina, tako je. Ovo ću staviti ovamo da nam ne bi smetalo. Dobro. Imamo znači spreman tu pleh sa peh papirom. Uzet ćemo jedan file brancina. I to je tanak file, mislim, on neće puno termički da se obrađuje, jel da? Tako je, znači njemu realno ne treba duže ni od nekih, pa da kažemo 6-7 minuta. Ne smijemo ga na jako mnogo temperaturu staviti iz razloga što povrće koje će nam viriti iz ovog brancina, da se ne bi to povrće gore zapeklo i onda nam bude ružno i ne bi nam bilo prezentativno. Da, da, da. Uzet ću samo svoj nož, oprosti, navika je čudo. Verovatno je oštar. Da, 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 poprilično. Uzet ćemo samo kanap koji sam stavio ovde. Tako. Dobro. To možemo možda i sa čačkalicama da uradimo? Možemo i sa čačkalicama, ali sa čačkalicama ne bi, ja mislim, baš dobili taj oblik koji je nama potreban. Bilo bi malo teže, posle bi morali dok je to jelo vruće i sve, da mi vadimo te čačkalice i to. Evo ja ću ti dodati ovo. Zahvaljujem. Izvolite. Zahvaljujem. Hoćemo samo jedan taj da uradimo, jel da? Možemo da uradimo i drugi. Možemo i drugi. Pa ima nas dvojica, Stefane. Pa ne, može se šalimo. Ne. Pa nego šta. Ovaj brancin inače, pošto ga sad trenutno nismo začinili da vi vidite, on je već začinjen, znači stavili smo 100 biber i maslinovo ulje na njega. Aha. Čisto da ne pomisle ljudi da spremamo nezačinjeno. Mada ja to stalno spremam nezačinjeno. Nezačinjeno. Pa da, i onda poslužim ljudima svoje bibere i kažem evo izvolite. Izvolite. Ja sve jedem nešto bljutavo. Ali meni je to u redu. Ja, znaš šta, kad ne staviš so, mi smo nekako previše navikli, čini mi se, na so. I so je ta koja, jel, pojačava ukus. Ali zaboravili smo šta je u stvari prava namirnica, šta je pravi ukus namirnica. I zbog toga negde izbjegavam u svojoj kuhinji da stavljam prevelike količine soli. Tako je, tako. Ovo je, ovom dađe kao neki buketić. Buketić, da, da, da. Sjajno je da iznenadite devojku, na primjer, za neku večeru. Pa lako tebi. Ali dobro, lako i vama sad. Evo, Stefan vam objašnjava. Pa možete da iznenadite neku lepšu polovinu. Tako je. Evo ga, brancin je spreman. I može u rernu, jel? Tako je, rernu smo prethodno zagrejali na 200 stepeni. Dobro. Sada će on biti nekih, otprilike, pošto je tanak file, neće biti duže od nekih 7 minuta otprilike. Mi ćemo to pogledati i proveriti. Dobro, a za to vreme ja mislim da mi već možemo da radimo i pire od brokolija sa mentom, ako ste si na to mislio. Jeste. Pošto je već smrznut, rekao si da... Da, da, on je prethodno izblanširan i onda mu ne treba toliki vremenski period kao kad bi, na primjer, sa svežim brokolijem to radili. Znači, dodat ćemo ovde brokoli. Ovo ćemo skloniti sa strane da nam ne smeta. Kako si uredan i fin, je li to tako i u kuhinji? Pa mora tako, mora tako. Pre svega higijena u kuhinji. A kod kuće? I kod kuće, mada kod kuće ne kuvam toliko... To jest, kuvam za roditelje i za brata, za sebe ne, uglavnom odem na pljeskavicu kad njima završim. To je kuvarska muka. Tako je, znači dodali smo ovde malo putera u ovaj, u brokoli. Dodat ćemo dve kriške krompira, čisto da bi dobili željenu strukturu i da bi to bio lep pire. Naravno, začinit ćemo. So. Biber. I biber na kraju. Tako je. I ovo je super jednostavno. Tako je, to je jednostavno jelo, nećemo ga ništa mnogo previše komplikovati. I sada dodat ćemo svežu mentu. Menta ide fenomenalno uz brokoli. Uz brokoli, jeste. Ljudi uglavnom vole da stavljaju mirođiju uz, kako se zove, uz brokoli. I nekako im je to najdraže i najpribližnije. Da. Ali za mene je ipak menta, spremat ćemo ribu. Tako da, super će se to uklopiti. I već miriše odavde. Da, već brokoli daje tu svoju čar. Stavit ćemo još jedan krompir. I naš pire je već gotov. I naš pire je gotov. Već gotov. Imamo sos od šampanjca, imamo pire od brokolija, branci nam se lepo peče i mislim da smo sada sve korake ispoštovali. Tako je, tako je. Sačekat ćemo sad samo branci da nam se završi. Odlično. Za to vreme mi već možemo da krenemo polako sa servisem našeg jela, to je da pripremimo za servis naše jelo i da pređemo na drugo jelo. Odlično, za to vreme otići ćemo samo malo da pogledamo i današnju rubriku Da li ste znali i odmah se vraćamo u studiju.
Došlo je vreme da serviramo i rolovani brancin na pireu od brokolija i mente sa šampanj sosom. Stefane, sam dobro sve rekao. Baš tako. Koliko si toga sve spremio, dobro sam izrekao. Potrudio sam se da ga ne zakomplikujem. Stavili smo ring u sred tanjira. Dobro. Sada ćemo dodati pire od brokolija i mente. Što se tiče ovog ringa, to znate iz prethodnih emisija Mr. Kitchen. Dakle, možete da koristite plastičnu flašu i sečete i imate ring za servis. Tako je. Ovdje ćemo dodati sada jedan brancin koji inače ide u porciju, koji je inače malo veći, ali mi je nismo mogli baš da nađemo u ovoj situaciji sada bolji. Aha. Stavit ćemo preko, jel? Preko. Tu ćemo da ga stavimo. I naš sos od penušovog vina koji će da ide oko tog jela. Aha. Odlično. Stavit ćemo par listova rotkvice, čisto da nam ulepšaju naše već lepo jelo. Odlično. Još jedan list. Super. Ćemo staviti. I sada već mi možemo da skinemo i ovaj kalup. Aha. Voila! Gotovo. Evo, vidite kako izgleda jelo. Evo, pogledajte, mislim, ovo stvarno izgleda jako, jako, jako dobro. Mi smo spremni odmah da idemo na biftek gramolatu. Može, Stefane? Može, naravno. Može. Ovdje imamo beli luk, ruzmarin, lovorov list i majčinu dušicu koju ćemo koristiti za spremanje samog bifteka, kao i maslinovo ulje naravno. To ćemo posle iskoristiti kao i, pardon, pileći bujon kojim ćemo naliti naš biftek. To ćemo kasnije ostaviti da iskrčka i iskoristiti za naš sos. Mi ćemo praviti najosnovniju gramolatu kao što se koristi na severu Italije, bez ikakvih dodataka i to. Koristit ćemo koru limuna, svež francuski peršun i kapar. Ja mislim da mi možemo da krenemo. Tako je, već možemo da krenemo. Ja sam ti zagrejao već tamo tiganj, možda se staviš maslinovo ulje. Maslinovo ulje, tako je. Dobro. I ovdje imamo biftek, jedan dobar, lep. Da, ovo je dry edge biftek. Dry edge biftek. On je 7 dana stajao u dry edge komori. Aha. I zato je tako sukast i lep. A čekaj, to ne može se kupiti. Pa, iskreno, ja i ne znam gdje može da skupi dry edge biftek. To uglavnom imate po restoranima. Ali generalno mi možemo da kupimo običan biftek. Naravno, naravno, ovo je može isto i običan biftek. Ne mora biti dry edge biftek. Jednostavno, meni draži. A šta mu doprinosi taj dry edge? Pa, doprinosi mu to da dobije ovako prvo i prvenstveno i boju tu. Dobije jednostavno miris. Aha, drugačiji. Drugačiji miris. Dobije miris starenog mesa, kako se zove. I bude mnogo lepše i tiganj nam se zagreo. Možemo, sad ćemo da sačekamo da se biftek prvo ćemo... Možeš da označiš prvo pa onda. Aha, da, tako je. Mašice neke, da li bi mogo da posudim? Imamo ovdje. Aha. Ne su. Ja li volim? Ne, zahvaljujem. Mada sad... Mi dok čekamo da se naš biftek zatvori sa svih strana, mi možemo već odmah i da napravimo gramolatu. Može, čisto kako ne bi gubili naše dragoceno vreme. Znači ovdje rendamo koru limuna, samo žuti deo. Beli deo nam nije potreban iz razloga što nam on daje gorčinu. Nama to ne treba, treba nam samo svežina kore od limuna. I sa njom isto nećemo preterivati, bit ćemo blagi. Dobro. Da ne bi preterali. I ali koristiš organske limune ili stavljaš recimo u sodo bikarbonu malo pola sata sa vodom? Organski limun uglavnom, kako se zove, se koristi. Baš zbog toga da bi skratili taj proces, da ne bi morali da ga stavljamo bilo gde. Ovo je organski limun. E, limun možemo vratiti ovde. Dobro. Ovde imamo francuski peršun koji ćemo samo blago naseći. On nam treba, znači, krupno sečen da bude francuski peršun. Dobro. Kao što je ovaj ovdje. A može da se koristi i običan peršun? Može, naravno, i običan peršun. Francuski peršun je meni mnogo draži. A jeste i meni. Što zbog vizualnog izgleda, što... Da, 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 nekako... Lepši je, nekako dekorativnije. Tako je, tako je, tako je. Lepše samo jelo izgleda. A, imamo i kapar tu. Ovdje imamo i kapar, tako je. Stavili smo nekih otprilike 6-7 zrna za ovu porciju.
naš biftek se već polako prži. Možda već polako možemo i da ga okrenemo. Na drugu stranu, da. Tako je. Više se lepo zarumeneo. Znači sad moramo sa svih strana da ga tako... Tako je, sad ćemo ga samo zatvoriti, tačnije sa ove dve strane. Aha. Posle ćemo ga dodati suvo bilje, začine i nalićemo pilećim bujonom. Malo ćemo zalivati biftek. A recimo, ovo je gramolata i gotovo, je li tako? Gramolatu, znači samo još imamo jednu stvar da uradimo. Samo ćemo ga malo začiniti. Dobro. Nećemo da pretaramo soli. I baš malo maslinovog ulja. I gramolata je praktično gotovo. Gramolata je praktično gotovo. Ljudi uglavnom gramolatu... Može da ide kao prilog jelu, može da bude i kako se zove kao sos za ovo naše jelo. Ovo će biti sasvim dovoljno, daćemo tu bogatu aromu, tako da će to biti sasvim super. E sad znam da pripremamo i sosić neki, jel tako, za ovaj biftek. Tako je. Za sos koristimo različito bilje koje možemo da sada stavimo u tiganj ili ćemo malo i da sačekamo. Sačekat ćemo samo malo, evo već ajde možemo polako da dodajemo. Sos ćemo dobiti zapravo od ovog safta u kom se biftek krčka. Iz kom ćemo ga mi zalivati. Znači možemo dodati već beli luk slobodno. I to neočišćen beli luk stavljati, jel tako? Nema potrebe, da. Mi taj biftek posle nećemo koristiti, luk, pardon, nećemo ga posle koristiti, mi ćemo to da procedimo i da dobijemo sos. Ovdje imamo sada, znači, majčinu dušicu. Dobro, i to je isto sveža majčina dušica, sve su sveže biljke. Tako je, evo ga, i rozmarin ovdje imamo. E, a rozmarin i biftek? Rozmarin i biftek, savršena kombinacija, nema greške sa tom kombinacijom. Definitivno, tako je. I znači, stavljamo majčinu dušicu, rozmarin, beli luk, lovrov list. I tako je, i sada ćemo to da nalijemo sa pilećim bujonom, fondom, kako kome draže, kako kome lakše. Ovdje sad malo prska. Znači ide pileći bujon. Pileći bujon, da, koji se unapred pripremi. Dobro, jel može i goveđi eventualno? Pa može i goveđi, meni je draži pileći u ovom slučaju. Aha. Nije nikakva greška ako stavimo i goveđi. Znači šta je samo bitno? Samo je bitno da nam bujon ne bude preslan. Aha. Iz razloga da ne bi, pošto smo već biftek solili, da ne bi jelo bilo preslano, znači... da bude umereno slan i mi ćemo sad zalivati naš biftek. I sad ovo zalivamo sljedećih 6-7 minuta. Tako je, tako je. Dok se sve to lepo... Ne redukuje. Ne redukuje sos, jel tako? Dok se biftek termički ne obradi. Tako je, tako je. Dobro. Sada ste videli sve koreke za ovaj biftek gramolata. Ono što je ostalo jeste u stvari da procedimo ovaj sos. Dobili smo sos da se termički u stvari ovaj biftek obradi i da ga Stefan servira na sebi svojstven način. Ja mislim da je sada pravo vreme da idemo na savet dana, pa da vidimo šta je to Stefan uradio. Da biste ublažili ukus špargli, ogulite ih i stavite u jednaku razmeru soli i šećera. Nakon 10 minuta isperite. Stefan Latinčić danas napravio zaista dva specijaliteta u emisiji Mr. Kitchen. Možete da vidite na mom stolu rolovani brancin sa pireom od brokolija sa šampanj sosom i evo vidite, je u fantastično. Pogledajte kako ovo izgleda. Biftek gramolata. Lepa, medium rare, što bi Stefan rekao, dakle srednje pečena. Srednje pečena. Jako, jako dobro. Pokazao si zaista da si stručnjak za stekove. Hvala, hvala. Trudim se... To je ono što najviše volim. Odlično. Je li imaš još nešto za kraj da kažeš? Pa, eventualno što bih rekao jeste da smatram da je moj najveći lični uspeh, pošto eto, već nisam išao po takmičenjima i tako to. Smatram da je moj najveći lični uspeh što se bavim poslom koji stvarno volim i... srećan sam jednostavno kad sam u kuhinji, volim to da radim, tako da to je za mene moj najveći lični uspeh. I to je lepa poruka za kraj ove emisije. Tako je, tako je. Hvala ti puno što si bio moj gost. Hvala tebi na pozivu. Tu sam na raspolaganju. Apsolutno, vidit ćemo se sljedeći put. Zahvaljujem. Mi se naravno vidimo i sutra u emisiji Mr. Kitchen Nova S od 15:40. Prijetno i doviđenja.